Anđela Đuričić došla u hotel Zadrugu, prilikom čega je se rasplakala zbog prizora koji je videla tokom žurke, a reč je o harmoničnom odnosu njenog bivšeg Zvezdana Slavnića i Maje Marinković. Aleksandra Nikolić pokušala je da ohrabri svoju drugaricu. "Nemoj da plačeš", rekla je Aleks. "Ne mogu da se suzdržim, to tako krene, ne mogu da se zaustavim. Aleks, to ne razumeš, moj život se naglo promenio", istakla je Anđela. "Znam, nisi očekivala da će ti on ovo raditi", kazala je Aleks. "Verovala sam mu svim srcem. Idemo, ne želim da plače", dodala je Anđela.